krevetu, jel jasno? Monstrum je po krevetu starom, jedan je udario glavom. 4 mala monstruma po krevetu starom skakuću, a jedan je udario glavom. Mama pozva vešticu i ona reče glasno: nema skakanja po krevetu, je li jasno? Monstrum je po krevetu starom, jedan je udario glavom. 3 mala monstruma po krevetu starom skakuću, a jedan je udario glavom. Mama pozva vampira i on im reče glasno: nema skakanja po krevetu, jel jasno? Monstrum je po krevetu starom, jedan je udario glavom. 2 mala monstruma po krevetu starom skakuću, a jedan je udario glavom. Mama pozva vuka i on im reče glasno: nema skakanja po krevetu, jel jasno? Monstrum je po krevetu starom, jedan je udario glavom. Jedan mali monstrum po krevetu starom skače, pa je pao i udario glavom. Mama pozva kostura i on mu reče glasno: nema skakanja po krevetu, jel jasno? Monstrum je po krevetu starom, jedan je udario glavom.